mucha energía. Era muy catecuoco. Que demuestra este un sistema. Entonces, este pecado, o sea, con droga, ya no tiene que estar bien con su vida. Espacio si son hay fortísima fortaleza. Desde el bienestar de estar. Igual. Evo, andemos por todo esto, esto no se puede hacer un muerto más que carte. O si svoje, samo što svoje mogu težati pritole. Da nas upoznaje, moja bila mnogo lakša. Ostanje na krenču s vodrama, sa jednom na krenu kartu. Moj potes, izlačno. Baš ono što ne treba. Izlaču. Bez poneda. Napadaš kod mogu. Napadim to čudovišnju vodrama. Uništići moj viteza. Sofrući. Vreme je da te napadnem sad direktno. Odi nehaj da promu još jednom. To su neki već. Zato što efekat moću da ište mogu će da ti zem još nešto bilo. Spasio si se i ovaj put. Onda ću uništiti jednog od njih. Svojim odinom. Čim ga prizoveš. Kada je on posjetan dobro, da vratim drugo. Znači tako ćemo. Pa dobro. Nema veze, pobrinut ću se da ne možeš da vratiš nijednom više za svog prokletog rovlja. Završavam potez. Odlično. Vreme je da se uozbilje. Da vam se na sad na ljuti ostali. Jeste zašto tu potez? Znači moj potez, nemaš ništa? Ne. Osim svojih vitezova. Pa dobro, znači lagano se izviješ. Ha. Hvala ti te, hvala ti što je. Srcu karta on ipak na mojoj strani. Aktivirat ću rang dao magičnom numerom spolu. Zahvaljujući ovome, izbacujemo sve karte koje držimo. Izbacimo 5 novih karta. Pa sve neće poništiti se kad karte ne. Pa šta, Italija je dozvoljala da učim jednu kartu da bi to uradio. Može. Ču ovo uvodno, za svaki, za sve uvodno. I ovako si ti mora isto da izbatiš u celu ruku, koji će efekt u moje karte, tako da. Radit će samo sebi više odmogao nego meni. Sada, da se rešimo od tvojih vitezova jedan za svakda, aktivirat ću svoju kartu klopku, zatvor druge dimenzije. Zahvaljujući ću ovome. Sada, sva čudovišta koja budu poslatana groblje u ovom potezu su uklonjena iz igre. Napadi njegovog viteza, moj viteze. Ukloni ga iz igre. A sada odime, napadi ga direktno. Odnesi mu 4000 životnih vodova! Koliko ti je tačno ostalo, prijatelj? 3400. Ha! Završavam svoj potez. Ne vjerujem da se može bilo kako spasiti trenutno, tako da... Izvrši. O da, moj zatvor ima još jedan mali efekt. Izgleda ti da vučeš na dve kraje. Plus možeš da prizoveš jedno čudovište koje ima isto ili manje zvezdica kao moj vodin, tako da... Možeš da prizoveš čak i svoju sera iz svog deka. Mada ne verujem da bi ti pomogao. Imaš samo tri karte u ruci i ne verujem da imaš bilo što ti može pomoći da izvučiš nove karte. Da bih mogao iz ruke ako da... Iz ruke? Naravno. Da ne verujem da bi ti to može. Ha! Kopiraš me malo, a?
nije loše. Ne verujem baš da imaš ništa što može da se bori protiv mog. Da li si čuo za Linkedin? Linkedin? Te karte i ja lišta koja. Kako je to pitanje? Pa ja imam jedno. Ko da bi to pitanje? Stanje moje dva čudovište na grobu. Ovo pozove moje Link čudovište. Šta? Kako je lišta? Jajno. Vidim da si prekopirao par mojih karata da bi mogao da izjednačiš snage sa mnom. Tako je. Ali to ti baš i neće pomoći. A zatim ću da odigramo i čarovnu kartu. Nemam ništa u ruci, tako da ti ta karta bez korisna. Samo nadam se što bi štetno 1000, ako to odigraš. Tako da... Opes. Da smo rekli. Znao da si gotov, kada moraš da radiš takav potez, ja sam na potezu. Ovo je baš i bilo to i koristi, pa ipak možda jeste. Otkriću svog šestog samuraja. On ima 200 bodova za napad, ali sada će da bude jači. Aktivirat ću čarovnu kartu i snage. Vidiš, sad mogu da biram, jedno je čudovište ratnika na svom polju da mu dodam ovu kartu. I sad mogu da biram da li ću mu pojačati njegove bodove za odbranu, da budu pojačani za broj njegovih bodova za napad. Ili ću pojačati njegove bodove za napad za njegovih bodova za odbranu. Biram njegove bodove za napad. Sad jači. Plus dozvoljam i da učem još dve karte, tako što ti refektativne karte iz... grobe, a ja sam izabrao slomjenicu pokreta. Ha, kako očaravajući, upravo sam izvukao samicu pokreta. Tako da izločim još dve karte. Ti si pokreta još malo. Ne, dakle god imam moje Link čudovištima. Ti misliš da si jedini sa Link čudovištima? Ha, kako svako. Aktivirat ću svoju čarnu kartu Goki Rematch. Samo ga prizovem dva kutu čudovišta na polju. Jer će ono ja dovedu moju ultimativnu link kartu. To mi treba naći. Goki ili Scorpion. Una. I... Suprex. Sad ćeš poznat se ti kako. Sad značeš upravo sada. Plus, Suprex mi je gore od obuče i ne znam svojno sada. Bolje mi je mogla. Gdje samo trebam da pomešam špil. 2 i 3 za tebe, pošto vidim da stvarno voliš da ostavljaš svoje karte koje držiš u ruci okolo. Ono kada nešto špil da se ne bi smetale, mogu bi da i zavučeš negde. Recimo kao ja, jedna sam pametna. Zatim, spremim se da pridvojem još jednu jaku kartu. A prvo, bih trebalo da se... Rješim svojih čudovišta na polju da bih napravio mjesto za normal stamen, tako da aktiviram polimerizaciju. Sada spojam dva normalna čudovišta na svom polju. Znači odlazim u ište. Naravno, ovo nije normalna polimerizacija, ona mi oduzima 1000. Znam da si imam. A sada, kada sam ih spojio... Thank you.
связано, понял, что боюсь. Прыгай под смайлера. Я хочу, но для тебя я сам. А Сачу нормал нахуй знаю. Еще одного бы. Ну, это Phantom Beast. Сачу стоит. Своя два. Бог я. Одно слово. Это Phantom Beast. Ты призвал. Гоп the Great Ogre. Богу нахуй. Ано. Tu je čudovište, pošto je Link na bodove za odbranu, kao i sva mi čudovice. Tako da je bezbedno njegovog efekta. A njegov efekt inače je. Da smanjuje bodove za napad svojih čudovišta, za onoliko koliko oni imaju bodova za odbranu, tako da svoje čudovište ima sreće. Ali za kuće poništava efekte neke od tog karanja. Molim, da dovesi na to vreme da ti vidiš. Sve to tvoje predstavljanje uništiš. Naravno, oboje će biti uništeni nakon ovoga, a moram pusti žrtvovati svog zmaja. Zato sam ga i priznao. Žrtvujem da bi mogao da uništim tvoje čudovište, tačno. No tako, zato što sam morao da aktiviram efekt. Tamo se ti ispao karti, tako da si ti izgubio. Odine, u napad, uništi ga! Ne! Borio si se, moj prijatelju, ali ne dovoljno. Nisi se dovoljno dobro borio, a moram ti odati priznanje. Iznenadio si me sa kartama koje si koristio. Vidim da ti te odiđe naša snaga sa mnom. Zato si koristio par mojih karata. Impresionirao si se. Odličan Bogu. Hvala. Upati. Sljedeći put kad me budeš izazvao na dvoboj, malo razmisli o svojim strategijama prvo i razmišljaj o tome šta radiš. Hoće.